Ćao ljudi, sada ćemo da igramo GTA San Andreas. Sad, u ovoj epizodi neće biti ono spratnja po gradu, misije i to, nego ćemo juriti kroz jedno selo. Možda vam je čudno, možda nije. Samo da se onaj traktor skloni. Mi krećemo. Izvini Čiko, a već mi je otišao branik. Ajmo. Ovaj krug ćemo samo ovako pičimo. A ne, mislim da sam skrenuo u lošu ulicu. Jesam. Ali dobro, opet nije trka, ne merimo vreme. Samo ovako za glupo, za šalu. Normalno sam jedno da. Sada opet idem ovako, jedan krug sam napravila. Pa fight. Piči. Inače nemam popravke dok ne zaobiđem selo. Sam rekao da imam GTA 4, za koji dan će dobiti GTA 5 za Xboxi. Sam šao da igram na volanu, navikao sam malo više. I evo sad ćemo stići do cilja. Oh fuck. Ajmo, piči. I eto, to je jedan kratan skeč. Šta ovdje? Eto, to je to za ovu epizodu, nije ništa posebno, samo ovako da snimim nešto. Ono što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!